Još jednom šaljemo jedan veliki pozdrav svima na 104.9. Želimo dobrodošlicu svakom od vas koji je odlučio da svoje poverenje i vreme posveti našem Hit Radio. Eto, u ovom fotofinišu 2023. godine krećemo sa još obimnijom i snažnijom rekapitulacijom godine koje, pa još malo, biće iza nas. I s tim u vezi sa nama je gost koji nam dolazi iz gradskog veća, odnosno član je istog tela, Ivan Pantić, član gradskog veća, zadužen za gradsku opštinu Kostolac i mesne zajednice. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala tebi, tvojim slušalcima. Da, imamo ovako širok spektar ljudi koji interesuje, jer ono što nas sve povezuje jeste da smo svi članovi neke od mesnih zajednica. Tako, ako recimo, na primjer, siguran sam da će do kraja nedelje biti sa nama gost, na primjer, i lokalni ministar zadužen za sport, to negde pogađa sve one koji su u sportu, a one koji nisu možda i ne, ali kažem, svi smo mi članovi neke mesne zajednice i znamo, odmah se prisjećamo onog, da tako kažemo, svetog pisma koji sam gradonačelnik Požarevca izgovorio, i to nekoliko puta, da je to jedan od vrhunskih prioriteta lokalne vlasti, upravo to da podjednako svaka mesna zajednica, bilo da je gradska, prigradska, seoska, oseti neki od benefita. Možete li reći da je to ove godine ispunjeno? Pa, mi se trudimo da svake godine poboljšamo uopšte uslove tih prigradskih mesnih zajednica kao i seoskih mesnih zajednica. Mi smo svi svedoci jednostavno da ta migracija ljudi ide ka većim sredinama. Mi imamo za cilj, to je državna politika, svedoci smo i politike Aleksandra Vučića, da jednostavno otvaranjem novih radnih mesta pokušavamo da ljude zadržimo u tim manjim sredinama, tako i da ta naša migracija koja ide iz manjih sredina ka samom centru grada, to je neminovnost, ali mi uopšte za samu infrastrukturu u tim mestima pokušavamo da poboljšamo uslove života kako bi te ljude tamo zadržali. Mnogo posla ima. Mi nemamo čaroban štapić da mi to možemo da rešimo u jednoj godini ili jednom mandatu, ali jednostavno postavili smo visoke ciljeve i mi to trenutno rešavamo. Mi svake godine pokušavamo da nešto odradimo, da poboljšamo u svakom selu, u svakom prigradskom naselju. Namerno stavljam taj akcenat i ta prigradska naselja. Svedoci smo da niz godina i decenija mnogo je malo rađeno uopšte vezano i za komunalnu infrastrukturu, putnu infrastrukturu, i mi to sad pokušavamo da izjednačimo jednostavno, jer jasno je da su uslovi u centru grada lakši, bolji za život, ali zato kažem, stavljamo akcenat baš posebno na to kako bi mogli da poboljšamo te uslove u tim manjim sredinama. Jasno. I sad negde kada se pomene to da eto svi imaju približno slične uslove, nemoguće da imaju iste. Nije ista mesna zajednica park, na primjer, koja je u centru grada, i na primjer neka seoska mesna zajednica, ne trebaju jedne i druge da imaju iste uslove, tipa centar za kulturu tog objema kakav ima požarevački, ali eto, ta je neka osnovna infrastruktura gde je, kao što ste sami rekli, bila zapuštena nekih posljednjih decenija. Pa jeste, mi pokušavamo da uopšte, i nama je drago da mi svake godine imamo više kulturnih, umetničkih društava u tim selima. To odmah podrazumeva da imamo i obavezu da njima poboljšamo uslove za rad. To je opet nešto što može da zadrži ljude. Što zadrži ljude, jednostavno selo mora da živi. To su uopšte vezane i ta kulturno-umetnička društva, sportski klubovi, i mi radimo jednostavno i kroz druge programe, i kroz sport poboljšavamo te uslove vezano i sami za sport, a i kroz samu infrastrukturu tih prostora koji su njima potrebni da bi
da bi mogli da rade u pristojnim uslovima. Jasno, ja, da, sad tu kada ste pomenuli primećujem, jer uzevši obzir da često i sam se nalazim na tim manifestacijama koje organizuju sela, one su postale daleko ranije, to su manifestacije sa tradicijom od, ne znam, 15, 20, 30 pa i više godina, ali sad one onako izgledaju dosta umiveno, znam da im grad pomaže i oni se sami zahvaljuju tu da to stvarno izgleda, hajde, ne baš kao ljubičarske konjičke igre, ali opet i ta neka ozvuka i taj neki dekor, sve to izgleda daleko ozbiljnije i negde su to manifestacije koje okupljaju ljude na to. I to jeste u redu i njima je drago i to doprinosi svemu tome. Ali eto ti neki putevi koji povezuju ta mesta sa gradom ili jedno sa drugim su takođe važni tim ljudima, i te kako važni, i na tome je bio fokus i ove godine. Pa naravno, mi, kao što sam rekao, svake godine mi izdvajamo ozbiljna sredstva i rezultati su očigledni, rezultati su iza nas, pa možemo da vidimo, i kažem, imali smo sad i parlamentarne izbore gde su ipak ljudi uvideli da pored državne politike ljudi su uvideli i taj naš rezultat. Mi imamo samo što se tiče te putne infrastrukture, mi smo u ovom mandatu odradili, mislim, da nekih oko 45 km, što je za jedan lokalni budžet je izuzetno, izuzetno velika cifra. Mi smo odradili ove godine, radili smo i u Brežanu, u Živici, Dragovcu, Batovcu, u Dubravici. U Dubravicu, pored putne infrastrukture, radili smo jedan teren, mislim da smo ga preasfaltirali. Imamo, naravno, bude bilo lepše vreme, nastavit ćemo dalje, zamena ograde i dalje, šta već tim. Radili smo i Ćirikovac, radili smo puteve u selu, to su, mislim, čak i dve ulice smo radili. Radili smo mesna zajednica Zabela kao prigradska, Burjan isto. Burjanu smo isto odradili. To su isto neke stvari koje su ljudi stvarno dugo čekali. Ulica Dimitrija Pavlovića, Ljube Stepića, to smo, pa mogu slobodno da kažem, decenijama. Imali smo Ravaničku ulicu. Kažem, opet je to su ta neka prigradska naselja, blizu su centra, a opet je infrastruktura nekako zapostavljena decenijama. Da, i time ih odaljavalo od grada. Odaljavalo od grada. Ali, kažem, trudimo se. Mi za sledeću godinu nastavit ćemo, a možda čak, ne možda čak, sigurno više uopšte što se tiče putne infrastrukture. Mi smo za sledeću godinu opredelili ozbiljnu cifru, to je nekako oko 200 miliona dinara za ojačavanje kolovozne konstrukcije, tako da će tu maltene svako selo biće pokriveno, prigradska naselja. Mi smo to hteli ove godine da radimo. Udradili smo dosta, ali opet moram da napomenem da smo mi imali jednu ogromnu investiciju, to je Tabačka čašija, koje smo se sa te iste pozicije to odradili, pa tako da su velika sredstva otišla tu, ali kažem opet, Tabačka čašija je ona znači da li je živio u Rečici, da li živi u Tabačkoj čaši, to ona pripada svima. Jasno, svi tu dođu i prođu. Eto, i gledajući društvene mreže na kojima je gradonačnik, on objavljuje i te obilaske ulice, zaista, pretpostavljam da se tu negde javlja možda, ne problem, ali je to jedna situacija kada ste krenuli sa tolikim, jel tako, zamahom vezano za popravljanje putne infrastrukture. Neki ljudi su jednostavno bili u principu možda i zaboravili i nisu ni mislili o tome da će se ikada njihova uličica, sokak u njihovom selu raditi. Sada kada su videli da se to dešava u njihovom komšiluku, pretpostavljam da su sve veći zahtevi da želite i da se njihova ulica, uličica, sokak nađe u planu i programu za, recimo, narednu godinu, a opet podsjećam se da ste rekli da je tako dosta obiman posao i da treba strpljenje. Pa, mi imamo taj kontakt uopšte sa građanima. Mi smo dostupni svima. Kako mi, tako i gradonačelnik, što to, sve da osim to nije bilo slučaj u nekom periodu iza. I onda jednostavno mi imamo tu neku realnu sliku.
što kroz prijema građana, koji gradonačelnik svakog četvrtka prima građane, što obilazak terena, što sastanak sa tim savjetima mesnih zajednica, gde x puta je gradonačelnik prisustvovao. I mi to čujemo od ljudi šta je potrebno. I opet u to nekom planu, kad pravimo, mi uzmemo u obzir sve to što smo čuli od samih ljudi. I koji vam obrazlože to. Obrazlože. E sad, mi kad krenemo i kad počne realizacija nekog projekta vezano za neku ulicu, onda nam se javi minimum baš pet ulica oko. Kad smo već tu, da ti kažem. Evo, ovde su mašine, ali može to časkog i ta ulica. Jasno. Mislim, to je prirodno. Jasno, da. To jeste posao, tako gradske vlasti usluškuju građane i to pratimo na društvenim mrežama, to je četvrtkom, čini mi se, gradonačelnik. I često vidimo vas, gospodine Panteću, tamo, pa budite naš insajder sad, pa nam recite ovako, šta je najčešće što ljudi interesuju? Da li je baš to, na primjer, putna infrastruktura ili opšte neki komunalni problem? Pa tako, to kažem, što se tiče tog mog resora, naravno, putna infrastruktura, komunalna infrastruktura. Kada će moja ulica? Kada će moja ulica? Ali drago mi je da su ljudi počeli, da jednostavno nije više tako, znate kako je bila situacija, znate mi morate, vi ovo znate iz hiljadu razloga, ljudi već shvataju. Da postoji neka procedura. I da jednostavno da su ljudi počeli da nam veruju, ako im kažemo uradit će se, znate, ovo radit će se sljedeće godine, ovo neće... Nekada kažete i to, da, neće se... Ovo jednostavno neće, iz mnogo razloga. Da, ali to nisu to sebični zahtevi, to je zapravo, on ne traži samo za sebe, nego za celu svoju zajednicu, komšije koji se nalaze u toj ulici, tako da je to dobro. Ajde sad da se samo, pomenuli ste Izabelu, ona je onako, što bi se reklo, ja sad prateći sport, vidim da je dosta tu uznapredovala, čitava jedna zajednica se podigla na viši nivo kada je sport u pitanju. I eto, fudbal, ja nisam video ovakve rezultate skoro kod nekog kluba, da je prošao polusezonu bez poraza, a tek su se reosnovali ove godine. Ali sad, eto, da ne bude da pravimo od ovoga sportsku, odnosno fudbalsku emisiju, da pomenemo i to da to sve, čini mi se, nije palo s neba i prethodilo mu je ojačavanje te neke sportske infrastrukture, ne samo u Zabeli, već se to prisjećam da je bilo nekoliko terena ove godine, tih nekih malih koje u seoskim mesnim zajednicama okupljaju decu, a koje onako izgledaju, boga mi, dosta reprezentativno. Da, mi smo radili ove godine, već sam pomenuo i Dubravice, radili smo i Ćirikovcu, sportske terene. To je ono basket, mali futbol. Jeste, da, ostali smo dužni Brežanu, to smo obećali. Opet bili smo na nekim, mogu slobodno reći, slatkim mukama, jednostavno nismo imali ni vremena i izvođači su bili zauzeti, što je samo znak da se dosta radilo, pa jednostavno ostali smo dužni, ali to ćemo vrlo brzo, već početkom sledeće godine, radili smo i ta dečija igrališta. Na osebnulo je obećanje, osvojite Brežan, je li tako? Čuli ste gospodina Pantića, obećao je. Što se tiče tih dečijih igrališta, to nije bilo u ranim godinama, to radimo, da bude jednostavno ono igrališta koje imamo u centru grada, ozbiljna igrališta, to smo počeli da radimo i po selima i tim prigradskim mesnim zajednicama. Imamo četiri nova igrališta koja su jako lepa i to vidimo da je to jednostavno od naših najmlađih jako lepo prihvaćeno. Što se same Zabele tiče, to je jednostavno, ovde moram da se zahvalim i KPZ-u na čelu sa Dejanom Novakovićem i posebno Janku Stanišiću. To su ljudi koji su videli potrebe same zajednice u saradnji sa gradom. Ja kažem, Zabele malo specifično naselje, ono je živelo samo kad je bila jako dobra saradnja između grada i KPZ-a. To je sad primer i jednostavno, mi pored toga, grad je učestvovao isto sa ozbiljnim sredstvima,
što se tiče same infrastrukture tamo, to nije samo fudbalski klub, tamo su sređene kompletno slačionice, teren i radicima i dalje posla, ima i sledeće godine bit će još, ali mi smo one male terene sredili, organizovali smo dva turnira, imamo turnir u basketu koji je bio odličan, da, i to je posebno bilo što imamo jednog jako dobrog voditelja koji je to jako digao u atmosferu. Prisjećam se kao zmaglo, dobro. Šalim se, evo da objasnim sve to da se razume, eto imao sam prilike zaista da vodim i onda bih zato prenao svoje impresije, to je delovalo, recimo Hala Sportova je bila domaćina onog 3x3 velika TV arena prenosila i malo je razlike bile, Boga mi, između ono što je tamo urađeno i što je bilo ovamo, tako da eto i to je jedan podstrek i sad ovo Šlagvort imamo zaista još malo vremena, ali bih volio da pretpostavljam da ćete želiti da pošaljete poruku i tim nekim nižim nivoim vlastima, odnosno predstavnicima tih mesnih zajednica, da tako to sve što se radi kod njih mora da bude podstaknuto i sa njihove strane, da i oni eto promovišu te neke, da i oni slušaju svoje građane, kao što eto gradonačnik i vi iz gradskog veća primate ljude na razgovor, da eto se dobro oslušne šta je najpotrebnije ljudima i onda da se ti projekti promovišu. Pa naravno, mi smo, moj posao da budem u kontaktu sa tim ljudima, da čujem njihove, ali kažem, i pored toga što opet su oni neki koji su u svakodnevnom kontaktu sa tim ljudima i oni znaju najbolje znaju koje su potrebe tih ljudi, oni su ti glavni nosioci. Ali kažem, pored svega toga, mi smo spremni da odgovorimo na svaku peticiju, da čujemo ljude, primamo ljude, razgovaramo sa svima, tako da to nam je ta neka vodilja uopšte vezano za neke dalje investicije i projekte. Jasno, ja tu u jednom trenutku pomenuli ste ove predstavljajući izbor, oni nisu, Požarevac nije imao izbore, ali eto sada na proleće će biti prilika da proverite da li je sve ovo što ste do sada uradili zadovoljavajuće za meštane grada Požarevca. Ne radujete se, ne plašite se. Ne izbor, plašimo se, jednostavno gotovo smo sigurni da će poželjeni da prepoznaju trud i rad koji i tu energiju koju smo mi uložili svi na čelu sa gradonačelnikom. Hvala, nadam se da smo im malo pomogli, eto, podsjetivši ih svega što je urađeno iz vizure čovjeka koji je zadužen za mesne zajednice i gradsku opštinu Kostolac, eto nju nismo ovo je sad nešto naročito, ono, mada imala jednu zaista ogromnu investiciju na samom početku, ulica Prvomajska, da, ali eto, bit će naši gosti već početkom sledeće godine i predstavnici gradske opštine Kostolac, pa ćemo, eto, da njima ostaviti tu čast. Hvala puno na izvanrednom vremenu i nešto kasnije u ovoj vašoj stolici naći se jedan vaš kolega koji će pričati svoje vizure ono što je obeležilo 2023. Hvala još jednom. Sa nama u gostima bio je Ivan Pantić, član gradskog veća, grada Požarevca, zadužen za gradsku opštinu Kostolac i mesne zajednice.